Pa ja ne znam zašto je taj dečko bio sa mnom, znači ja sam stvarno bila tad strašna, ono sa 16 godina, ono klinka, ono bahata, ono sam... Svaka cura ikad. I bakljede, dobrošli na video, ja sam Petra i vi gledate Džumbus. Ja već ne mogu doći sebi onako od same teme ovog videa danas. Uglavnom da, danas čitamo poruke, zadnje poruke bivšima. Prije nego naravno što skrenemo video, nemojte zaboraviti nabaciti like i pretplatiti se dole na Džumbus. Moje poruke s bivšima, ja sam odabrala prvog svog bivšeg. Mislim, nemam puno onak, imala sam samo dva dečka u životu, ono kao prava. Odabrala sam tog prvog i sad to je bilo onak prije koliko, 5 godina. Ko je 2016? Koliko je prošlo 2016? 4 godine je to bilo. I s njim sam bila onako godin, 18 mjeseci, baš sam sad kad sam čitala poruke, onako ne, mislim da je napisao kao kojku, kao što sam ja radio s tom 18 mjeseci. Tako da ovo će biti zanimljivo. Da, uglavnom, neću čitati one dramatične dijelove, jer ja ne znam zašto je taj dečko bio sa mnom. Znači, ja sam stvarno bila tad strašna, ono sa 16 godina, ono klinka, ono bahata, ono sam da idem van negdje, jer niko mi nije mogao obuzdat. I uglavnom, i da, onda je došao taj 6. mjesec i kao dolazilo je ljeto i ja sam ono vidjela da to sve puca. Ovo je bilo nakon što smo prekinuli, vidim da mi se javio i napisao kao kaj ti imaš s nekim likom. Dođem ja kao, ma ništa, ovo ono, idemo svi kod njega kao iz kluba. Dođem, znam da nismo zajedno, ali ko da jesmo. Dođem ja, nismo zajedno, dobro si rekao, ali dođem ja... bez imena. Kao, ali nemam ništa s nikim i da imam ne bi tebi rekla iz istog razloga, zato ja tebe tražim da ti meni ne govoriš. Ali kad ja još dugo neću imat nikoga, ne želim. Ja sam se napisala, pa reću ni ja onak vezu još, ne znam, do 25. Da žena, ne želim da te netko dira uopće. Ti znaš da je to nemoguće, neću u časne. A nemoj, ja nemam potrebu, znači ja nećemo sad o tom pričati. To su u stvari tužne poruke, onak neću čitati svađe jer to je pre-HC bilo. Javit ću ti se ja, još možeš i ti, neće ti ništa bit. Znači ja kad si središ život, onda može. E, mogu ti nešto reći. Mi svi idu na ja upitnik. Znači mi fali osoba, joj, znači ja koja, ti kretenu, znači ja i ti meni. Kao, svaki dan pogledam zašto nemam osobu koja mogu sve reći, znači ja... ali kad sam napisala kao i ti meni i napišem, ali ne ovakav ti. Dođem, znam, dođem ja, zato što si pustio da ode. Kao ono, zašto nemam osobu. Samo tako, ali dobro, neću pričati više. Dobro, nećemo više ovo, ne brem. Tankih sam živaca, ali stvarno. Imali smo emocije sa 15-16 godina. Uglavnom, da, i tako tu se svašta nešto izdešavalo. Nešto smo se opet bili našli, opet kao nešto krenuli, onda smo shvatili onako ne puklo i to je to. Prošle godine mi smo se čuli i onako našli smo se na cugi. Pričali smo onako ko friendovi. I ono mislio sam ono kad ga vidim tako nakon 3-4 godine da će ono, da ću nešto zatitrat mi srce, znaš. Ali sam se ga vidjela onak, pa ti si legenda. I uglavnom da, i sad se ono čujemo, onak imamo se na Instagramu i zna ono se čut tu i tamo. To mi je bila najduža veza i bili smo zajedno 18 mjeseci, godinu i pol, tako nešto, da. Ne bi ništa mijenjala. Znači, ne bi apsolutno ništa mijenjala vezano za to. Ok, natjerali su me da pročitam poruke svoje bivše. Znači, uzeo sam najdalju znači, vezu koju sam imao tako da 100% ne znate tu osobu. Jako je cringe da vam odmah kažem, ali evo ga, za vas ćemo to proći. Bili smo fakat mladi, nismo trebali biti u vezi te stvari, ali nema veze, šta sad. Ona je prekidala sa mnom, znači moje srce je bilo slomljeno. Tak da, ajmo krenuti. Moram ti nešto reći. Jako mi je žao kaj to radim ovako, ali moram ići na more i ne stignem se vidjeti s tobom da ti kažem u lice. Bebo moja, uvijek ću te voljeti i moraš to znati, ali najbolje je da te pustim jer ja nisam spremna za vezu. Ja odgovaram. Fakat radiš ovo preko poruke. Lol, upitnik. Ne kužim, ali dobro, šta da ti ja radim? Odgovorio sam najbolje što sam mogao, jel da? I ona odgovara, kad sutra već putujem, upitnik. E, ne upitnik, uskličnik, žao mi je. Uskličnik. Stvarno mi je žao, uskličnik. Zašto si tako hladan sada? Upitnik. Pitam se zašto. Šta misliš, upitnik, joj ne da mi se sretno sa svojim životom, trebao sam dodati glupim životom, nadam se da ćeš se pronaći i ne biti ovakva nešto. Ne da mi se imat kontakt s tobom, poz i srčko. I dodao sam još dole, uživaj. Na šta ona odgovara nakon nekog vremena sa ne mogu vjerovat da si ovakav. Ajde, doći ću da se vidimo. Svaka cura ikad.
ja napišem: nemamo se šta vidjeti, sve si pokazala u prijašnjem ponašanju. Ćao, poj, zauvijek. I ona napiše stvarno sa 4 o i 3-4 upitnika i ja znam tu sam sino. I to je zadnje što smo pričali od te godine. Neću reći točno koja godina, ali bilo je davno. A nisam bio zaljubim, sviđala mi se. A to je ono kad se neko sviđa u osnovno i pa ste oboje ono djeca, ali ono, bez veze. Nemojte to raditi. Čekajte malo da narastete, onda imajte curu jer ovo se nikak ne isplati. Ili dečka. Ja sam znači uzela poruke, to je sami kao prekid, s dečkom s kojim sam bila u prvom srednje. Jako me živciralo kod tog dečka u prvom srednje što sam bila s njim, zato što je bio užasno ljubomoran, posesivan i stalno me smetalo to što sam ja imala muško društvo uglavnom. I ja sam se bila naljutila na te neke njegove postupke što se on javlja okolo nekim mojim muškim prijateljima i prijetio im se, ajmo to tako reći. I onda je on meni napisao na WhatsAppu: nisam nikog ništa pila, niti išta. Ja sam mu napisala: nemoj se, koliko se ti meni možeš zgadit. Jel ti znaš koliko si opao u mojim očima? Ti si meni bio vrh od lika i nakon prekida. Kaže on: zašto? Pa zašto? Zato sam i pita Maru, moju prijateljicu, za savjet kako dalje, šta da napravim. I on je skužio zapravo po mom ponašanju da to ne ide nikuda. I napisao je: a okej, Doris, znači je i točke. Ja sam napisala: malo je glupo preko poruke, ali uglavnom ne mogu više. I on je napisao: jel možemo pričat sad, je li Doris, Doris? Ja sam napisala: zašto? Zašto? Želi se tom čovjek pričat. Kaže on: jesi ti za ovo gore ozbiljno mislila? Kažem ja: da. Kaže on: ne, ne, Doris, ne. Ja kažem: da. Kaže on: molim te, javi se. Ja sam napisala: neću. Uglavnom, to je to što se tiče tih poruka. Još smo nešto uživo raščistili, ono, da bude kraj skroz. Znao mi svaki još nekad javiti, ali jednostavno, bilo pa prošlo, far away, ne zanima me. Prijateljstvo nakon veze ovisi. Ovisi kako ste završili. Ja sam išla za prijateljicu, a mislim, ne moramo mi sjeti na kavama, ali ono, da te mogu pozdraviti na ulici, bok bok. I to je to. Možda sam malo glupo postupila ovo kad sam bila u prvom srednje, iskreno sad kad gledam, ali što je bilo, bilo, ono, ne kajem se. Valjda je to tako trebalo biti. Da mi se sad takva situacija dogodi, drugčije bi postupila. Ne bi dobro. Lik meni srce kuca, ono. Ok, jako mi je neugodno ovo čitat, tako da neću previše duljit. Ona piše: slušaj me, imamo problem, bila sam kod ginekologa. Ja odgovaram: kaj je bilo? Ma, dobro sam, ali me sve boli još, ali nije to problem. Meni nije jasno kaj se događa. Nego: kaj, jesi okej, ne javljaš se? Tu me bila sinala, nije mi htjela odgovorit. Ili nije mogla, ne znam, stvarno ne znam. I onda mi je napisala: pa, mama je saznala za sve od ginekologice jer su si frendice. Samo Bruce ima toliko sreće u životu. Neću niš drugo reći. Ne smijemo niš sada jer će reći tati. A tata sazna, gotovo. Morat ću imat razgovor o seksu sa njima. Joli, htio sam zaboraviti ovo i onda su mi džumbusovci natjerali da ovo pročitam. I zadnje kaj je napisala: javim ti se kad sve to prođe. Znači, nakon ovih poruka nismo se više dopisivali, ali smo se našli u živo da to riješimo. Pa iskreno, žao mi je što je to tak završilo, nisam htio da tak bude, ali nije bilo suđeno, ne znam kaj bi drugo rekao. Inače, ove stvari nisu baš za poruke, ne bi to htjeli čitati, tako da nemojte to raditi. Svarno mi jako sram, mogu doma. Mogu doma. I to je to od ovog videa, nadam se da vam se svidio. Ako je, naravno, nabacite jedan veliki like i pretplatite se dolje. A mi se vidimo onda na 800.000 subscribera na seriji. Uglavnom vidimo se u seriji, na seriji, aj Bog. Ovdje se možete pretplatiti na Jumbus, ovdje imate zadnji video i ovdje imate video gdje Eš ispričao svoju tužnu priču. Vidimo se. Eš.